Dobro, to je oni... Ako se pitate zašto smo hrabri, to je zašto... Kada branimo interese naše emisije i našeg naroda, ne treba imamo svu hrabrost ovog sveta. Pitate se odakle mi hrabrost. Znaš ti kakav je to jedan čovjek, to ja u životu nisam vidio toliko samoljublje. Da. Neverovatno. I ta jedna patetična šmiračina, svakodnevna, koja se graniči sa... Jeste, degutantana je potpuno. I ljigavo. Ali to samoljublje, to kako ti ističeš, to kao, ja sam hrabar, mislim, sigurno se pitate kako sam... Sigurno se pitate odakle mi hrabrost. Pa ne pitamo se, prvo nisi hrabar. Da. Drugo, šta ima mi da se pitamo? Koji hrabar čovjek toliko ističe svoju hrabrost? Naravno, bre. Ti si kukavica i to svi znamo. Pa kad si izašao u život, za ovih koliko godina on tu? 7 godina? 8 je ovo već. 8 godina, nijedan, bre, dijalog, nijednu debatu nismo vidjeli na televiziji, pošto si pametan, razumeš se u sve. Što nisi onda kad tako se u sve razumeš, izašao, pa popričao s nekim stručnjakom, ne mora vas političar, ne mora ni sa opozicijom. Tako je, s nekim ko nešto zna. Ne, nego samo on navikao da drži monologije. Neš, nego pa naprave, da, on drži sam i onda kao... Zabrane mu da dođe na Kosovo, neću ja da idem. Zabrane mu da dođe u Crnu Goru, ne, nisam ni teo, neću da idem. Neću da izazivam ja. Ti izazivaš odavde, o tome se radi. Što ti izazivaš i ti i onaj tvoj prijatelj Milo Đukanović, vas dvojica zajedno izazivate. Naravno. I pravite... I onda ovaj narod glupavi koji nikada se opameti nasjeda ovi dole na Mila, ovi na Vučića i još će da se pobiju. Tako je. Braća rođena. Nebitno da li su ni braća. Jel ti znaš da tamo pola ima u istoj porodici jedan brat kao 41. Jedan se izjašnjava za Crnogorsku pravoslavnu crkvu, jedan za Srpsku pravoslavnu crkvu, ne govore. Znam direktan primer. Znači nije iz priče. Vidiš, Marko, to je hrišćanstvo u praksi. I to pravoslavno hrišćanstvo, obojica su pravoslavci. Ja ne znam, ne treba nama niko. Šta će nam? Sami ćemo mi sebi da presudimo. Ja sam mislio da ako već se ložite na tu religiju, očigledno je da ona razdvaja ljude, a ne spaja ljude. Ne govorim o tome da vi verujete u Boga. To je nešto drugo. Ali religija kao religija, ja ne vidim da je išta različita od učenja tipa komunizma, od ovoga, nešto ti isto. To mu dođe nekako na isto. Pa evo vidiš da ovde, bar u zadnjih 30 godina, zbog te religije su i nastali svi ovi ratovi, svi problemi, toliko ljudi izgubilo živote. Čiji Bog ima veću pišu i stalno konstantni ti napori da se neko ubedi, da ti ovoga, da zategnuto, pa ovo, dok je previranje, naravno, i sve to prevlast oko love. Oko toga. Sve u tome, kako vam nije jasno? Nećete vi uzimati naše svetinje što reče Vučić, a onda kad je bio Putin, kad ste potpisivali na fresku Isusa Hrista, tog dana se čuh, mislim, ne mogu da potvrdim, naravno, nemam potvrdu, ali se priča da su određena umetnička dela vraćena Rusima, to je data u zamenu za neku jeftinu kopiju nečega. Pa dobro. Šta ima veze? Pričam ono što sam čuo. Uz to je Vučić poklonio jednog šarplaninca Putinu. Što ga je obradovalo. I sećaš da je bila priča da nije smeo da uđe u avion, pošto je čipovan pas. Da. A Putin kad vidi išta čipovano, on to ga beži, bre. Da, Putin odmah ode na botoks. Ode da se smiri. Odmah se zbrčka oko i onda ode... Daj mi vrzo dva boca. Stvarno se napravio na smešan čovjek. Jeste... Bio normalno. Što oni svi vole, bre, da budu lepi, forever young? Pa, forever young žele da budu, što se tu mnogo moći i svega toga krije iza toga. A lepo je to kad si moćan. Stvarno izgleda potpuno suludo. Neprirodno. Juče sam isto, kažem ti, gledao Trumpovu izjavu povodom ovoga što se dešava s Iranom. On je jednog isto sav, frizura, to je ovo. Ovde on podočnjake nema. Da, ali sve Trump sredio, samo kosu nije. Ali ja mislim